Štuka je verovatno. Ja se plašim da je štuka. Jeste. A, ona. Lepo, oko kilo. Ohoho, dva. Lep. Jao, nemamo meredov, majko mil. Ma ću joj prihvatim ruku. Neka, rukom ću. Rukom ću. Skini, jer snimaš ti lepo? Pa snimam, valjda. Ne mogu i da snimam i da... Kako udarila? Nije udarila uopšte. Samo ono, u podizanju. Kao ona moja. Manja. Kilo i... A ne mogu da te snimam odavde od dole. To je problem. Evo ti sad telefon. Ti ćeš da snimaš. Dalje. Za vrh se upecala, neće da pregrize. Neće, neće. Ne, nemoj da hvatiš za to. Spusti se dole, Aleksan. Gde? Eto tu. Pa jesu ne promoče? Ne, nemoj. Evo, sad će da... Navući ću ti je ja na sebi i samo je uhvati. Kilo i pol. Debela je. Čega li je ovo? Nemam pojma, drži. Pa ja slikam dok... Ispravi, jaoj. Šta je sad? Svijedo kako je iscepana škrga. To. Čekaj ovako. Čekaj da izoštrimo. Mnogo manja nego tvoje ono. Pa moja je bila 3400. Ovo je kilo i... Je li hladna voda? Hladna. Bravo, majster. Bum.